Žene imaju Mone? Po 2-3 kopče, da ja sam 20. To se bukvalno ne ježi. Da, da. Nego poslije 10 dana od kad sam došla kući sa Davidom, ja sam odlučila da ja odem da živim sama sa Davidom. Evo to ja, kažem ti hormoni, pa mi je on pa da, ja sam, ja sam ovoga, to meni to više ono... Ali... Izvini, kažem ti, što ne uskontroliš. Ali opet kažem, ja sam na to sve, tebe to sad pogođa, ja sam na to sve, ja sam se toliko isplakala i toliko sve to prošlo da ja više stvarno ono, pogodi me malo, ali više mi to, znaš. Ja sam ti u stvari super slučaj za emisiju, ja sam ti obrnuta, emisiju, mislim, ovaj, mom talk, ja sam ti u stvari obrnuta varijanta svih onih normalnih žena što imaju normalne porođaje, pa posle porođaja odu kod ginekologa da je skinu konce. Ne, ja sam to sve sama radila. Tako da ima, ima nadje za samohrane mame i za mame koje sve prolaze same, da, da će doći taj princ na belom konju koji će prihvatiti vaše dijete kao svoje što je Nemanja Očigledno uradio. Ćao ljudi, dobrodošli u još jedan Mom Talk serijal. Mnogo sam srećna što je po prvi put jedna trudnica meni danas u gostima. Anđela Manitašević, dobro mi došla, ja sam kao u emisiji. Ali postavila sam bila jedan upitnik na Instagramu i ne možda zamisliš koliko devojaka žena tebe tražila. Sam baš pisala koga bi voli da vidite u Mom Talku i namislila se da smo se upoznala preko Ane Rajković. Moja pozdrav za nju ovim putem. I ja sam tebe pozvala, ja da sam čekala da se ispričamo i da imam uživo jednu trudnicu. Kako se osjećaš? Pre svega uzmi, posluži se, uzmi kafu, uzmi malo keksića. Hvala ti. Pa iskreno ti kažem ovako, osjećam se kao pokretni tank. Ali fenomenalno izgledaš, zaista sama ti se stomak vidi svaki čas. Hvala ti, stomak mi je trenutno veći nego kad sam otišla sa Davidom. Pa tako ide, posle prve trudnoće. Tako je, ali svi kažu da je uvek stomak u drugoj noći veći, tako da eto. I meni je bio. Nek bude da je to. Ali je divno. Kaži mi, onako kad bi grubo morala da uporediš prvu i drugu trudnoću, kakav ti je sad osjećaj odnosno na prvi put? I koliko ti sad tako imaš godina? 20 ti? Da ne pogreši. O, čekaj da ja ne pogrešim. 26. 26. A bila 26. Si trudna sa Davidom, znači 23 ili 4? 23. Baš tako. Mlada si bila svaki čas. Sa 23 sam se porodila. Hvala ću te sad. Wow. Da, 23. Wow. Pa ja stalno poredim prvu i drugu trudnoću, iskreno ti kažem. Druga mi mnogo teže pada. Svarno? Iako većini mama kao druga pada mnogo lakše. Ali imaš Davida za koje gurcaš. Ne samo David, meni sama trudnoća kao trudnoća teže pada. Teže se krećem, teže ustajem iz kreveta. Teže se budim, više me boli stomak, više me bola leđa. Mislim, sve to tako deluje sada jako grubo i nije to baš tako, ali generalno ja prvu trudnoću nisam osjetila. Znači, nisam osjetila doslovno, kao da nisam ni bila trudna. Znači, ja sam do mog 9. mjeseca najnormalnije funkcionisala, izlazila, pela se, pošto sam živjela sa mojima u kući na drugom spratu, nemamo lift u kući, pero se drugi sprat peške lagano svaki dan po više puta dnevno. Sad kad odem kod njih, kad treba da se popnem gore, ja dušu ispustim. Ali... Psihopedički se pripremeš, ono kad vidiš taj planet. Tako je, ali generalno ja sam 3 dana pred porođaj sa Davidom bila u izlasku noćnom. Najnormalnije sad. I na štiklama. I na štiklama, tako je. I sad umem da izađem i obojem štikle i ništa to nije tako strašno možda kako ja sad predstavljam, ali generalno mi ova trudnoća teže pada. Devojčica je sada, možda je zbog toga, ali ne znam. Da, ali po tvom izgledu se ne vidi. Kao devojčica, znaš one babske priče, kažu kao devojčica ti oduzme lepotu. Ali ti baš blistaš. Hvala ti puno. A kaži mi, u kojoj nedelji si se porodila sa Davidom ako se sećaš? Ne sećam se. Ne sećam se, znam da mi je bio termin prvobitan 19. februar, pa onda 23. februar. Da bih se ja porodila 25. februara. A ti sad će zimsko dete da bude. Tako, sad mi je termin 14. februar. Ali ja sam nekako ubeđena da će to da bude i ranije. Ne znam zašto, ali valjda zato što ja, eto, tako krupnija sam dosta sada, veći mi je stomak. Opet kažem, ja sam sa ovolikim stomakom otišla na porođaj i manjim od ovoga. I onda sve nešto mislim kao,
oni su promašili doktori, sigurno će to nešto i ranije da bude. Mislim, taj osjećaj jeste jako bitan, predosećaj, i mislim da je to neka naša intuicija, tako da moguće će biti prije, ali polako, nek se ona ne žuri. A kaži mi, ti si se porađala prirodno ili carskim sadaljom? Prirodno. Prirodno sam se porađala. Ne bi nam ispričala malo o tom iskustvu. Ne baš tako sjajan porođaj. Ja, da. Tako je, generalno, moj porođaj je bio jako težak, ali opet, svakako koliko god da je bio težak, rodila bih još petoro dece, to hoću da kažem. Tako da, bio je težak, ali tačno je da kad kažu da onog trenutka kad se porodiš, više zaboraviš na taj bol i to jednostavno izbrišeš iz sećanja kao da se nikad nisi porodila. Da li je tako u mom slučaju bilo? Ja... Ali si ipak sećaš. Pa sećam se, ali bih se opet porodila još 5 puta. Da. Ali da me je bolelo i da sam imala komplikacije, imala sam. Koliko ima kila? Nije mi bio baš tako lagan porođaj, ali bože moj, šta sad? Imao je 3.300, nije uopšte bio velika bitka, pa da, nego sam nima... ja bila jako sitna i uska i generalno... Prekidam se, inače Aleksa je tu, na ljuljalici koju čujete, nisam htjela da ljugasim. Ćao ljubav i ćao, ja joj malo da se čujem. Tražim pažnju, kada... Kako se sve i ono... Opasan je. 3.300, a da. Ti si bila uska i onda je to jeste nezgodno, a kaži mi jeste vremenski koliko dugo to trajalo, si pa, primjer redukciju. Krenuo mi je porođaj u 7:30 ujutru, a porodila sam se u 4 popodne. S tim da ja... Ćao, Mišu! Ti bi da te uzmem, jel da? On bi da i on gostio. S tim da ja sam epidural primila, ali ja sam generalno jako osjetljiva na bol, odmah da se razumemo. Znači, mene čupanje obrva boli. Nisam merodavna toliko da pričam o tome, ali mene čupanje obrva boli, doslovno. Znači, kad trebam da čupam obrve, to je jednu počupam, pa onda pauza minut. A onda porađaj. Tako da, a onda porađaj. Tako da sam ja primila epidural s tim da ja od tog silnog mog pomeranja i tog bola i svega toga, meni je on ispao iz kičme, jednostavno izvukao se onaj... Znači indukciju nisi? Ne, jednostavno izvukao se ta, kako se zove, taj... Cevčica, verovatno. Tako je, cevčica. I meni to, kao se da nisam ni imala epidural u frontu. Takođe sam... oni su me i prisjetili, da tako mogu da kažem. Kad ti se porodila? Tako je. Većina žena gleda tako da... Većina žena se to i desi kada se prirodno porađa. Evo ne moram da obućim i dokada te porađa, sam bar zanima. Kako se zove? Milan... A preziva se... Ja ostavim jer se podijemo na P. Znači, ne znaš ti... Je li generalno do lekara, nisi bila zadovoljna ništa? Ne. Mislim da ti kaže namjeru sada. Nije do lekara, jednostavno ta, evo, baš je ovako kako ja pričam. Ja sam se toliko vada uplošila tog porođaja, da, istina, da sam krenula i da se bacam i da od tog silnog bola i svega, jer sam upala, bilo... Ja pripočujem da je nekom tako ispala ta anestezija. Tako, ja sam od tog bola, ja sam od šoka i od... stresa, nije stresa, nego kažem ti, jako teško podnosim bol. Ja sam krenula da padam onaj šok. Onda nisi rekla carski, znaš da mnogi žene se danas odluče prosto, baš budu tako kao ti. Tako je, ali ovaj moj doktor nije hteo uopšte da me porođa carskim rezom, to je da mi radi carski rez. Mlada, zdrava, prava, prva trudnoća, nema potrebe uopšte da se ide na carski rez. Iako sam ja htjela, ja sam htjela da idem na carski rez, baš zbog toga što sam znala da ću ja to teško da podnesem, ali on jednostavno nije htjela. I ja sad to podržavam, ja evo sad ću da drugi porođaj da imam i 100% znam da ću da idem prirodno, sem ako se ne de može nešto iskomplikuje. Ali to je jako lepo, eto opet znaš koliko boli i opet ti se rešeno, to je jako lepo, ja sam htjela da sam mogla prirodno. To je kratkotrajan bol i jednostavno onog trenutka kad sam se porodila, to je bilo kao da se, znači ja
10 minuta posle porođaja kao da se nikad nisam porodila. Ja, znači ja mene cepaju dalje pošto doje hormoni, bukvalno ću zaplakati. Bukvalno kao da se nikad nisam porodila. Predivno. I dosta su me i ušivali, ja sam imala 20 i nešto kopči. Znači žene imaju Molje? 2-3 kopče, da ja sam 20. Da se bukvalno ne ježi. Da, da, tako da... 20 kopči. Da, da. Znači. Jako sam se pocepala, jako su me isekli, tako da joj, i to, gospod, i sad taj, valjda, sve to što me snašlo, ali opet kažem... I opet želim prirodno, tako, ajde, aplauz, opet, opet bih prirodno i wow. Sem ako, naravno, opet kažem, ne bude nešto da, da mora da, ide, da. Da se ide na carski red. I uvek sam za prirodni 20 budući. Kopči, tako da je moguće uopšte. Na više mešta sam ja popucala i isekli su me, tako da... Ja, gospodin. I fazon osjeća da se epidural nije radi. Da. Tako da. Vidi, to samo ušivanje na kraju, ti već sad, ti si išla na carski red, tako? Ti već da, utrneš ceo od porođaja samog i tebe i sa epiduralom i bez da, epidurala. To, da. Ja taj, to ušivanje nisam ni osjetila. Da se razumije. A kad pričam već o prirodnom, kažu da stvari najgori da su te kontrakcije, jer sam porođaj ne boli. Ajde da čujem baš tvoje iskustvo. Ne, nije ta. Ja uvek pričam iskreno. Znači, ja ne volim kada dođu mame i kažu, mislim, okej, ako tebe nije bolelo, sve meni to super i ja bih volila da mene ne boli, naravno, ali ne volim kad mame dođu i kažu, ma to ti ništa ne boli, to prođe ovako, boli. Znači svaki porođaj boli i ne postoji žena koja u ništa nije bolelo tokom porođaja, makar imala ne znam koliko epidurala, boli. Ali da bol prođe onog trenutka kad se porodiš, prođe sam, to što kaže sam porođaj ne boli, boli i taj porođaj sam, taj trenutak kad izlazi beba. Bolelo znači to? Pa, boli sve, sam, kažem ti, ceo taj proces porođaja boli, ali onog trenutka kad izađe beba, kad te uši, kad te pošalje u sobu, ja sam mogla, evo, posle dva dana opet da se porodim. Joj. Ništa, kao da nikad ni, kao, evo, kao da se nikad nisam porodila, posle dva sata. Ja gledam njega i pozorno sam, jao, ja bi već i treći kada je Anastasija, ladi malo, nema još ni 5 mjeseci, kao polato, sad mi je plan da on poraste, da se ja oporam, da ja vratim svoje telo i svoju umjera, viš koliko sam još pod hormonima, ali stvarno nema lepše sreće u životu nego eto tog momenta i kad dobiješ dete i kad su bebi, kad se onako topiš sa njima, stvarno divno. Što sam da ti kažem, naprimjer, glupo pitanje, ali da li se ti konce skidaju, sad mi nešto pada na pamet, pošto ja nisam imala to iskustvo, pa zanima i taj deo. Ja sam sa carstvom morala da skidam konce. Ja sam ti u stvari super slučaj za emisiju, ja sam ti obrnuta, emisiju, mislim, mom talk, ja sam ti u stvari obrnuta varijanta svih onih normalnih žena što su imaju normalne porođaje, pa posle porođaja odu kod ginekologa da je skinu konce. Ne, ja sam to sve sama radila. Da, ja sam to, ja sam... Ali me zezdaš. Ja sam posle porođaja otišla kod mame i tate, živjela sam sa svojima u kući. Međutim, ja sam tip koji je jako, verovali ili ne, volim samoću nekako. Volim kad sam sama, volim mir, tišinu. A opet, kod mene kući su mama, tata, brat, sestra, ispod nas žive baba, deda, dva kućeta, ja, mala beba. Meni to sve bilo jako, jako stresno, jako naporno. I ja sam posle 10 dana od trudnoće, to jest od porođaja, nije posle 10 dana od porođaja, nego posle 10 dana od kad sam došla kući sa Davidom, ja sam odlučila da ja odem da živim sama sa Davidom. I ja od 10. dana Davidovog rođenja, ja živim sama sa njim. Tako da ja nisam imala, kad me tako pitaju, kao pa, kao, kako ti nisu mama i tata pomagali? Moje mama i tata rade od cijela dana, znači nema mama Zini, moram da ga uzmem. Ajde. Malo sam je borzio. 10 dana je imao David kada sam ja odlučila da priđem da živim sama. Nisam više mogla taj toliko ukućena i toliko buke i non stop neko uđe, izađe, sestra mi je 7 godina mlađa, pa ide brat, pa se vraća, pa brat, pa mama, pa tata, i nerno nisam mogu, dva kućeta, pa uspavaj, pa ovaj krenem da valju, pa se probaj. I ja odem da živim sama,
I onda su često su mi bila pitanja tako na Instagramu, kao pa kako ti roditelji nisu pomagali, kao zašto oni nisu bili tu. Jesu, ali moja mama radi svaki dan od 9 do 5, nikad nije došla kući pre 7, znači ode na posao u pola 9, dođe kući u 7 uveče, umorna s posla, istušira se, napravi ručak, legne da spava i sutradan opet na posao, tata takođe, vikendom eto ne rade, ali mama je u većini slučajeva i tata i vikendom radili, tako da ja nisam imala njihovu pomoć samo zato što su ljudi radili, pa nisu mogli fizički da mi pomognu to da budu sa mnom. A i generalno sam ja tip koji sve ću sama, sve mogu sama, ničija pomoć ne treba. Nemojte da budete takve, uvek prihvatite pomoć kako god je situacija. Mislim, razumete stvarno specifične situacije. Ti si bila sama, to tako sa bebom, mislim, u smislu, na neki način si bila samohrana mama i svako ti čast na tom, jer ne mogu da zamislim kako je to, jer priznajem, posebno kad je prvo bebo u pitanju, sa drugom bi ja mogla opušteno stvarno sve sama, ali kad je prvo bebo u pitanju, ne znam šta bi radila da sam bila sama. Pa, nema tu velikog izbora, znači tako je kako je, Google ti maksimalno pomaže za sve što ne znaš i jel te, tako da dojela sam 15 dana, nažalost, čitavih 15 dana, jer posle 15 dana mi je prestalo mleko, valjda od tog silnog umora i stresa i svega toga, ja sam izgubila mleko posle 15 dana, tako da... Ajde, se ne lažemo, mala beba, kad ti dođe u život, to ti prokrene za 180 stepeni, život sve bude ono... Da. I sve ti je novo i kogod da si ti informisana, sve je novo i sve je haotično. Kogod bilo idealno. I malo pre smo pričala dok nisam upalila kamere, ali zaista si divan primjer iz samohrane mame jer ih nažalost ima puno danas. Ja gledam na Instagramu kako je lepo David prihvatio Nemanju i tako kako je gleda kao svog tatu, što je zaista za svaku pohvalu. Jako je bilo slatko ono s otićima kada mu Nemanja kupi poklone. Ma ja, verujem da ja samo stavljam 5% svega onoga što se u stvari zapravo dešava, tako da... A vjerojatno i tebi nije bilo lako da uvedeš nekog muškarca u njegov život, posebno u početku dok to sve još nije stabilno kao sada, sad je on tvoj verenik i nosiš njegov dete, što je divno. Tako je. I kako, i želim da te pitam kako se osjećaš sada, da li imaš, ja sam imala baš strahova kako će Andrija prihvatiti brata, koja se tvoja razmišljena tu temu i da li imaš neke strahove kao nam? Pa nemam. To je zanimljivo. Samo da ti kažem, nemam nikakve strahove. Znam da će David da bude ljubomoran. David je klasična mamina maza koja od prvog dana svog života spava s mamom u krevetu. I do dan dana spava sada sa nas dvoje u krevetu. Iako ja pokušavam da ga stavim u krevetac, ali već sam ti pričala jednom prilikom to. Da on mukotrpno zaspio u krevetu, posle sat vremena mog mučenja ili Nemanjenog da ga češkamo, mazimo, priče i priče, ne znam, džabu, on zaspi, ali to traje do nekih 2-3 ujutru, tu je tempirano, nakon na 2-3 ujutru, tu se probudi, izađe sam iz kreveta, pređe nonšalantno kod nas dvoje u krevet, ugura se između i onda ja tako ujutru se probudim, i vidim njega tu između nas dvoje, ja kažem, Nemanja, Nemanja, si ga ti premestio? Ja moguće. Da, kažem, nisam. Ja rekao, da sam ja luda, sad ne mogu se setim, ja sam zaboravna malo poslije vreme. A stvarno ne mogu se setim da sam ga ja premestio. Međutim, nisam luda, ja sam zaboravna, nisam luda. I onda se tako isposlilo jedan, drugi, deset put. I onda sam ga ja jednom uhvatila u toku noći da on stvarno ustane, preskuči krevetac. A znam si kako on to tiho uradi da ti ne znaš da on to uradi? Ne, veruj mi, ne uradi on to tiho, nego mi spavamo kao topovi. Tako da nas je stvarno teško probuditi. Ali veruj mi, imaš sreće. Da, meni Andrej, između Davi i Andrej je mala razlika. Andrej ima 2,5 godine rođen, 3. maja. Kad je Davi rođen? Rekla sam u februar. Andrej se budi, barem jednom toku noći da pije vodu i dan danas. Znači, možda jednom ili dva put spoje noć. I to vrlo bučno, glasno uradi, nema šansa da se ne čuje, a mi smo se od kada je došla beba podijelili, pa Steva spava s njim, a ja sa bebom. Jer sam videla, probala sam da spava i zajedno li bude jedan drugog, i onda iz jednog drugog uz obojicu bolje da za sad, ako već možemo, spavaju odvojeno. Mada ja ne volim tu ideju što spavam odvojeno sa Stevom, ali gledam kao to je privremeno dok beba ne spavi noći, mislim da će onda bude bolji spavač od Andreja. Vidi, ja sam
ja se vodim tom politikom da je dete kako ga navikneš, on tako funkcioniš. Meni David spada... Pa što, spada... izvini što da prekidam, jer to je mislim najveći problem, meni su... Meni znaš da je Andri rođen prevremeno. Na neonatologiji su mi rekli da ga budem noću, u 3 u 6 da je mleko i njemu je to sad ukorenjeno i postalo me navik. Vidi, ja sam imala svakakvih nekih, kad je David bio mali, opet kažem, sama sam bila s njim i onda imala sam, ne znam, čitaš na internetu sve i svašta, to pogotovo za buđenje uveče, da li da ga budim, da li da ga ne budim, jedni kažu budi ga, jedni kažu nemoj da ga budiš. Ja ne znam šta da radim, onda sam čitala tada, to vreme sada ne pričam ovde da stvarno ne stresira mame za neko dete koje nisu budili tako to. Sad pričam Anđeli kako mi se isto ovo desilo kad sam snimala Sana. I inače je 10 do 4, već mi je pao mrak napolju, ali opet nadam se, dobro, lepo smo mi osvetljeni, to je najbitnije. Yes. I mi smo se dotakli malo zbiljnijih tema, to je SIDS, za one koje ne znaju, to je nešto što se dešava uglavnom u prvoj godini života, međutim, desi se i kasnije, gde se desi da beba, ne daj Bože, spavim s mesta premena u snu i to je ono što si rekla za buđenje i nebuđenje bebe. Mada, ja kažem, ja mislim, te smatram da je sve kako dete naviknete od prvog dana. Ja sam navikla Davida da zaspi kasno, ali zato i ustane kasno, ali meni to tad tako odgovaralo. Odgovaralo, baš ja sam bila iznenađena kad sam rekla spava do 10-11. Jer meni... I to ga budimo. Ja ne mogu zamisliti da budim Andre, Andrej uvek budi nas. a ume meni David da spava i od 11 uveče do 12 popodne. Da, ja sam generalno spavala. A da, u stvari, deca spavaju dugo. Meni Andrej zaspi u 9 ili 10 i budi su 7 ili 8. Tako da to opet bude slično sati kao i David. A beba mi spava malo duže upravo jer meni tako odgovara da ja malo duže ostanem sa njim, zato što pričala smo Andri ima dadilju, ne ide u vrtić, prvenstveno zbog njegovih alergija i stalno mi kažu u videima da ispričam o tome. To je mnogo duga i opširna tema, ali Andri je blagi atopičar i možda zato što je prevremeno rođen, možda i ne znam da li je to razlog, ali ima baš ozbiljne alergije. Radili smo sad na Torloku na protein mlečnog mlijeka i kazein, ako sam tačno izgovorila, i on je neka klasa 5. Tako da sad čekamo doktorku kod koje idem privatno, koja radi u Tiršovoj, da nas primi u dnevnu bolnicu, pa će možda da proba to privikavanje, još uvijek ništa ne znam. I stalo me pitaju mame kako sam ja to vidjela. Znači, Andreja sam dojela 13 mjeseci i imala sam prvi put kad mi se vratio ciklus, kad sam dobila, posle 3 mjeseca. Inače, tad prirodno bude manje mlijeka. Ja sam se jako uplašila, ja krenula da mu guram dohranu. I drugarica koja ima troje dece meni savjetovala dohranu kao iz Londona, neka najkvalitetnija, zove se Nanny Care, od koze i mlijeka, verovali li ne. I te noći, kad sam ja mu to dala, onaj majčinski instinkt što kažu, ja to i dan danas ne verujem, sad kad ovo izgovaram ne verujem da se to desilo. Ali kunem ti se, ja sam se sama probudila, Andrija je spavao sa mnom suprugom u sobi u krevetu svom. A teto vidiš, Aleksi mi još ne spao u krevetu, a Andrija imao 3 mjeseci spao u krevetu. I ja ustanem i on mirno spava i leže na leđima. Inače, više leže na stomaku, tada leže na leđima. I krene da povraća ovako u mlazu, to je veliki mlaz bio. I da ja nisam bila tu i da ga odmah nisam uzela, ne di Bože šta je bilo, to povraćanje jako opusno, jer se deci vrati da nuši. Tako da, to tako se u stvari manifestovala alergija, da to nisam ni znala. I onda kasnije kad sam par puta probala da mu dam dohranu, imao je ovako osip kolice crvene tačkice. I ja sam nastavila da dojim, nekako sam uspela se izborim sa tim. I kasnije sam mu davala normalno malo i mlečnih proizvoda i gluten. I opet njemu se prvo to manifestovalo po koži. A danas, sada, sa 3,5 godine, ako bukvalno prođe pred nečeg mlečnog on se ospe, ako ne se u svoj organizam ima ozbiljno gušenje, tako da smo kandidati za EpiPen. Evo čujete možda Andrej u pozadini probudio se, spremio bademovo mlijeko. Da, bademovo mlijeko pravimo naše kod kuće, ali eto to nam je super alternativa jer ništa mlečno ne sme pije, nikakve mlečne proizvode. Tako da, eto, kažem, to je nešto ukratko, pošto mi žene baš stalno kažu da podijem svoje iskustvo sa tim, mnogo je nezgodno i to je najveći razlog što ga nisam dala u vrtić. Bilo privatno i bilo državni, koliko god bile divne te vaspitačice, opet je više od jednog deteta i može da se desi propust, a njemu to možda bude bukvalno kobno. Jer evo desila se da sam imala gošću drugaricu, ja pravila proju i ona zna, svi znaju da Andri ima alergije bukvalno i kome prati, a kamo je drugarice.
Ali ona se u trenutku zaboravila, to može se desiti vaspitačici. Ja u kuhinju otišla da naražem meso i dolazi Andrej i ako žvači kaže, mama, super ti je proje. A on je vrlo svestan i on nikad neće, ako je na stolu nešto, on zna da ima alergije, neće da uzme. Ali ona njemu je rekla, uzmi proju. A ja njemu pravim posebnu proju sa tofu sirom i nekim bezglutinskim brašnom, nije ni bitno. I onda mi se to njegovo proje i on je uzao. I ja sam bukvalno tako skočila, sam mu nabila pesmicu u ruku, krenula da vadim tu proju iz usta. I dala odmah ono 5 doze Eriusa i on je opet imao gušenje. Toliko da ja moram da ga saplumi kortom i halerim, on kreće kaša i baš onako bude strašno. Ali borimo se nekako s tim, ja sam optimistična, nadam se da će kasnije kroz život moći da koristim mlečne proizvode. Jer jeste da se hranimo sad zdravije, bezglutinski i mlečno, ali drugo je to da je to moj izbor. A ovako tako, kad me uskraćeno, zaista se osjećam da me nešto uskraćeno i nekako mi nije fair i kaže, a to zbog toga ga nisam dala u vrtić i zbog toga mi je nezgodno. Jer deca, na primjer, jedu picu i pipnu ga, on se ostaje. Tako da, eto, da ne dužim više s ovom temom, ali jako su nezgodne te alergije, baš. Meni David isto ne ide u vrtić, ali ne idem iz vrtić i drugih razloga, a to je što sam ja tako u nedoumici bila. Već sam ti rekla da smo živjeli u Subotici do skoro. Išao mi je tamo 2 mjeseca u vrtić i ispisala sam ga jer smo se vratili za Beograd. Sad trenutno ne znamo gdje ćemo od februara, da li inostranstvo, da li ostavimo u Srbiji, pa ćemo da vidimo. A nisam ga davala eto do skoro 3. godine u vrtić, zato što sam ja jako jedna posesivna mama, iskreno. I ja mislim da da će David stvarno imati problema sada kad imamo devojku. Neće, još je jako mali. Ne, šalim se, ali stvarno sam jako posesivna mama i ja bukvalno kad ga ostavim negdje, mislim, to zvuči sad kao, ajde, ne lupati gluposti od prilike, ali stvarno, ja kad ga ostavim negdje 3 sata, ja ga se oženim. Ja sam posesivna i mama i posesivna sam kao i devojka i sam što rak. Pa da, emotivac. Jako sam emotivna i posesivna i ja bi sad svi tu da budu nastroje zajedno po cijel dan. Velike i da se ne odvojemo. Tako da ga ja zbog toga nisam davala u vrtić, uvijek mi je nekako bilo kao žao. Žao mi je da ide u vrtić, da mi nismo zajedno po 5-6 sati. I to, i onda... meni je super što jedan dadim jer znaš da radim što radim i onda mi stvarno treba pomoć i sad s drugim detetom naravno. Pa mogu i nekada izleti, nešto završim, ali opet sam po cijel dan tu sa njim i tu za njega. I znaš šta me interesuje, tvoj stav je za crtane filmove. Koliko tačno ima David? 2,5? Pa ne, sad će u februaru 3, znači 2 godine i... Ja sam zapakovala, dobro, vi ćete bezračuno tome sa vas. Ali kažete da, čitala sam do 2 godine, naravno deca uopšte ne tragaju crtanje. Ja priznam da sam malo ranije dala Andreju i generalno posle 2 godine, kao vrijeme na ekranu, bilo to TV, bilo telefon, bilo što treba da bude pola sata. I sad kažu, bilo to edukativni crtani, kakav god video, to se računa kao vrijeme na ekranu. I ja to koristim za neke krizne situacije, kao što je na primjer sada. Andrej neće da jede, nije htjela ni da doručkuje i ja sam rekla da idem u pusti crtanje da bi jeo, jer zna da posle ostane sam sa 2 djece da kreće haos. I on je tu do 4 i jednostavno nekad to uradim, ali opet se trudim da on ne povezuje hranu sa crtanim filmom, jer naravno to pogrešno. I trudim se da ne povezuje i crtanje s nekim kriznim situacijama, ali naprimjer kad vadim krv, ja mu pustim crtanje da to lakše podnese. Jer kad sam sama s njima, kad treba da dojem bebu, a tad ima nekad nalet ljubomore, pa na početku dok sam dojela i kad sam sama sa njima, ja dojem bebu, on uzme povijedan joder, nažal, pupka bebinog, poznako po krevetu, jer ima je liner pa po tepihu, imali smo raznorazne situacije. I onda mu pustim crtani tih 10 minuta dok dojem da znam da je on miran, jer ne mogu se podijeliti na 2 dijela da budem i s jednim i sa drugim. Pa, ajde čujem tvoj stav i kako ti handlaš sa crtanim filmom. Pa ja, vidiš, se uopšte ne vodim tim politikama, rekla kazala, to treba, to ne treba, da se vodim enciklopedijama. Ja iskreno Davidu dajem crtače da gleda, opet kažem, ja sam neko ko je u početku sam bio sa Davidom i jednostavno ja nisam imala drugi izbor nego moram da se istuširam, ja njega stavim u dnevnu sobu, u ovo gnezdo ovde i pustim, on tad je imao 5 mjeseci da se razumemo, ne znam šta su crtači, ali tu nešto samo da mu eto zuji, da mu šareniš nekim na TV-u. Ja ga stavim u gnezdo, pustim u crtače, odem i suširam se, operem kosu, vratim se i tako je moralo. Ne mogu zamisliti, ne mogu zamisliti non stop sama. U prodavnicu sam išla s njim
je dve kese u jednu ruku, njegovu u drugu ruku, ili kolicima, pa onda vuci kolica, nemam... Od asfalta do ulaza u zgradu su mi stepenice, a nema onaj deo za kolica, pa onda vuci kolica, njega, kese. Ali to je tako tada bilo, sada ne više, hvala Bogu. Ali, koliko si kaže... ti sa Nemanjom kad je ušao ono dalje u život? Pa malo pre prvog rođendana. Tako od prilike. Pa taman. Tako od prilike. Tako kažem da... taman zato što opet jako bio mali. Da. I sad ja mislim da tek oni poprimaju neku svest i da kreću da pamte ljudi i događaje sa godinom dana, to je još... Znaš šta, kad nemaš izbora, osuđen si da onako kako mora. Znači ja sam imala, ja ljudima kad pričam, Bože sačuvaj, ja sve mislim, meni bi ljudi neki oduzeli djece od prilike. Ja sam, ne, taman posao, ali ja sam tad tako morala i to. Ali opet kažem, ja sam na to sve, tebi to sad pogođa, ja sam na to sve, ja sam se toliko isplakala i toliko sve to prošlo da ja više stvarno ono, pogodi me malo, ali više mi to, znaš. Stvarno David i Nemanja su... Ne znam, ja stvarno pomislim nekad da on više Nemanju voli od mene. Mislim, nemam ja protiv ni da ga više voli od mene. To će dobiti u video, to mora dobiti u video. On je stvarno tu od kad je David bio mali, tako da... Ali... Tako da ima nadje za samohrane mame i za mame koje sve prolaze same da će doći taj princ na belom konju koji će prihvatiti vaše dijete kao svoje što je Nemanja očigledno uradio. Ja priznam, meni to izgleda nezamislivo jer meni se mama i tata nakon razvoda nikad nisu preodali pa i mama imala partnere. Ja sam bila mnogo starija nego David, mislim da si idealno stvar radila što je on upoznao Nemanju s godinu dana, što je neki idealan uzrast. I evo, Anđela mi je rasplakala, ne može sve da ide u video, prvo što ne može da stane, drugo što nije sve za javnost, ali zaista si me takla svojom pričom, zaista si mama lavica i svaka ta čast, da si sve prošla i kako se boriš i kako ga divno čuvaš, ma kako posjećena mama, ti si stvarno divna posjećena mama i pa, blago nemam što ti ima za mamu. I zbog zaista. Toga, valjda zato što smo tako od prvog dana sami, ja sam... tako vezana za njega. I skoro ste razumijem što si žela da se udaljiš, jeste pomoć mnogo, mnogo znači ili previše vas je bilo u kući i jeste bolje i za tebe i za njega da mirnije glave, treznenije, sve radiš i razumijem što si se izvojila, ali ne mogu ni da počnem da osjećam koliko ti je bilo teško sama sa te prođenom bebom, svaka ti čast. I svaka ti čast na sebe ovo što mi ispričala. Hvala ti. Mislim da opet video ne bi trajao 100 godina, mi ćemo ovdje da prekinemo. Iako bih ja još puno tema prešla sa tom, pa će možda napravimo i drugi deo, vi postavite u komentarima pitanja šta vas još zanima. Mnogo ti hvala što si bila moja gošća. I hvala tebi Davida. Što si zvala. I kažem, eto, možda će biti part 2, vi pišite u komentarima šta bi želili. Hvala na pažnji ljudi. Ćao! Ćao!